Ja sam Dario Kesigi i ovo je priča o tom kako mi devojka napravila veštačke nokte. Kašiku. Da se ne lažemo, izbjegavao sam ću snimati ovaj klip 2 godine. Iako ga upravo snimamo, ja već razmišljam kako ću da ga izbjegnem, ali kao i što je Kjer završio u stanu, tako će si ovaj klip snimiti, verovatno. Ima namist kosu. Voca je jedan manipulator. Jedan dobar manipulator. Koja me izmanipulisala da snimim ovaj klip. Ja ne želim da snimam ovaj klip. Snimat ću ovaj klip zato što želim. Sad ćeš izbacit, ne? Da. Želim. Stalno mi voca govori, ajde ti pravim nokte, ajde ti pravim nokte. Izbegam. Da vidiš koliko to boli. Koliko hoćeš nokiju? Uradit ću jedan nokat. Jedan nokat i kraj klipa. A nema da ustane, znači cijel nokat. Prvo će ti istupi ja nokat, da ti bude skoro ostanak kako dođe do mesa. I onda će da stavim debeli sloj onog za nadograđivanje. I onda ideš u lampu da pečeš. I onda nema vađenja iz lampe. Htio sam da ti kažem, aj možeš izvati iz lampe, ne možeš. Inače ljudi, znate ono hladan znoj kad te oblije? Kad se nešto desi loše ili neka situacija onako baš zgusnuta. E ja se uznojio pre početka ovog klipa. I što se tuširam. Nova epizoda, Goca muči Siću! Imamo specijalnog gosta Siću koji je mučenik! Au, uvio me za nokat, ne mogu da ga radim. Pojedi mi se prst. Leva ruka cijela otišla. Ajde, pulam kašiku. Znate što smo kupili demona? Ne znam. Ovo je lice poraženog čovjeka. Jao, moram ići. Mame zove, znaš što kaj volim da pričam s mamom? E, mama. Znam se isprazim s mobilom. Toliko sam ljudi dugo telefonirao s Kijanom da mi se isprazim mobilom. Ovo ja zaboravim. Mama, teo se te pitam za... Šta je ona tetka tamo? Ne, što ima kukuruz? Znam da se ispraznio. Kukuruz što je imao... ajde sedim. Neću praviti nokte. Mama, ajde idem, evo pišit ću WC, evo da me Goca ne stavi. Ne, vrati se! Ne, molim vas, pomozite mi. Goca me drži kao zatvorenika. Osjeća se dobro, stalo me tada snije ovakvu klipu. Ej! Me moči. Molim vas, pošaljite pomoć. Hajde snijemo. Može? Može, ajde. E, što radiš to? Daj mi nokat, ajde, koji ćeš? Daj ćeš. Ovo je. Ovo je, nemoj trpijanje. Ja se ježim na to. Mora ti se bijat. Nađu se kripoj na suvo. Pa mora ti se bijat. Ja ne mogu to raditi. Moraš. Ne mogu. Ajde, žmuri, pevaj, ajde. Fuj! Koliko moraš ovo još da radiš? Ja ne mogu se bude stvari, brate. Dobre. Da vide ljudi moj nokat plaćenički. Oooo! Vratit ću, znači. U, ja sam završi, završi, ajde. Spasi me, budu se sada. Aaaa, mi ujel, brate! Zašto ti sediš na tepku? Ja ne sedim tepku. Tu lomim se na laminatu, daj mi tepke. Nekam na kožu, imaš slučajno. Uff, što se transformiš nokat? Ovo, polako, brate. Stavim unutra. Stavim 60 kuna, ajde. Stavim, klikni 60. Ti ste kada ovo boli? Ne boli? Skidaj! Savio mi se nokat, budalo. Savio mi se nokat. Zvrti mi se u glavi, ne svjesću se. Ti sve znaš šta si ti meni urada? Nokat mi je ušao unutra u meso. Pogledaj palac, pogledaj razliku! Ti ovako radiš sebi? Da. Nemoguće. Meni još gore boli, da. Nemoguće da radiš ovo. Pa viš se kako drugačije radi? Ti si spremna da trpiš ovoliki bol da bi imao nokat. Još više ne boli. Gled, crveni nokat. Uko mi se raspada. Slušće se vremena. Znači ja sam ono lomio prst, nije imao ovoliko bolo. Sad je osjeća da devojke preživljavaju. Devojke su debili. Svako devojko koji vidim s veštačkim noktima koji preživio, ovaj bol je retard.
Devojke, jel me vidite, jel me čujete? Boli sve muškarce uvo za nokte. Ako pravite nokte da bi bile lepše od ostalih devojaka, to je glupo. Glupo je da se upoređate s drugima da bi bili lijepi koje ili bilo šta da se upoređate s bilo kojim. Koliko neko ima subscribera, koliko neko ima para. Totalni idiotizam se upoređivati s nekim i pokušavati da živiš bolje od njega ili da budeš bolje, šta god. To je čista glupost. Ljudi, danas svaka normalna osoba živi bolje od najbogatijeg princa iz nekog 13. veka koji imao celo carstvo. Živiš bolje od njega, on imao mikrotalas, on nije mogao da ide autobusom, vozom, kolima. Živiš bolji život, ljudi su prokleti, samo se upoređuju. Nije im dovoljno što žive bolje od svih kraljeva na cijelom svijetu ikada koji su pre bili, koji nisu imali struju. Ne, ja hoću budem bolji od mog komšije Pere. Ljudi, to je laž. Nije bitno da budete bolji od ostalih, nemojte praviti nokte. Ti ako još jedan napred nokte ubićete. Deo, skinim taj nokat. Dajde, dobro, prosim. Nije vredno se upoređivati s drugima. Kogod napravi veštački nokti, idiot. Savijem se nokat u mesu. Zdobila sam. Ajdi, aj provaj. Boli me! Nema mi tamo na živo mesu iza. Gledam šta radiš. Samo u visinu. Čeli, pa moram ti. Šta možeš? A? Šta možeš? Šta možeš? Ja to znam bolje, ne? Uzemo ovako i zavijemo selotejp jedan krug. Užas, ovo će me boleti. I curla si mi sa strane na meso. Obično sa stranom curlom na meso. Poleta u tugu. Pa ovo nema, brate. Za tri života niko ovo normalno nije radio. Ajde mi griz dupe, brate! Uuu, kreće neka toplina. Srvi me noga, znači, užasno se osim. Ovo je najgora stvar koja čovječanstvo može da uradi bilo kome. Uuuu, peče na mesu. Ali sad mnogo manje peče, sad peklo me. Ali mnogo manje me peklo, priznem. Znači sad priznem da me peče, ali sam mogu da istrpim. Uuuu, što se ovo počelo se beli? Ha? Šta je bilo? Šta si rekla? Možda biš kako izgleda polo skinut nokata. U meni će otpast nokat. Update! Propao nokat, update! Eto, vidite kako izgleda. Propalo. Kako je kjer dosadan, bre. Znači, volim te, brate. Koliko si dosadan, znači. Brate, kad sam neko malo, nisam neko 20 litara lijepka. Zašto si mi sipala na meso? Boli jako, ali nije kao prvi put. Što si mi sipala na meso, brate? Aaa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 
Više nikada me nisi pitala da mi praviš nokte, tako? Je li ja na tvoju reč? Još jednom. Ne. Oficijalno, ljudi, na klipu zabeleženo je po zakonu, Goca više ne sme mene spominje da mi pravi nokte veštački. Da ih šika gura tu ruku. Kaži da nećete više smarati. Kako si pokazuje luk za nokte, ja ni ne znam. Eto, ljudi, nokti. Zvanično mrzim svoj život. Zapeklo mi se u mjesu. Aj sad ću kad sam naprije ovdje imao, šta može se uraditi s ovim? Hoću mi reći dakle da si svijedila na TikToku. Odsvijedila ovo neku ideju da je na TikToku. Mislim, ne da mi pravim nokte, nego ovo za kašiku. Zato si pristao zašto je smiješno. Test. Da se može gameovati. Let's go. Jump in the boat. Alright, not up for discussion. Malo je teže. Možeš ovako s ovim delom da klikćeš dugmiće. Teško je. Kako devojke gameuju kad naprave nokte? Ne game. It is what it is! Nisam znamo opravim taj zvuk. Ne vidi se li nokat nije beo. Otvaram kabinet i ako direkt u zid. Mako mi se strgao ceo nokat u rikvrc. Aj samo završimo. Prst sam opro, nokat, kašku sam opro. Za ovo sam stvoren, ljudi. Kakav hoću? Zašto ovdje nismo stavili nož na ovaj prst? Pa, je, možemo. 50.000 lajkovi uradit ću to. Stvarno? Znači, nemam te zaboraviti da lajkujete video. Šta je moj život, brate? Šta sam ja spao, brate? Imao sam pre neki puding. Sam ga pojao. Neki puding, imao 20 pudinga. Bila je nedelja i nedeljom je cheat day. Čekaj, ovako moram kao šipak da dajem. Ne pomaže šipak.
Ne znam šta je gore što imam kašku što sad imam kremski leba. Nije dobro bez leba. Bez leba nije fino. Ovo se najviše bojim. Bude li mi se slomio nokat, Lucu? Moraš da shvatiš jednu stvar. To je da je ovo ekstenzija mene. Znači, ako grizeš ovo, ujel si me nešto, znači me ne voliš. Daj me u oči kad pričam. Molim te, nemoj me ugristi. Ovo nije ništa strašno. Čovjek je shvatio da jede iz moje ruke. Ne me povredio nikada u životu. Ovo? Vidi, vidi. Njuška, liže. Ej, plan. Najfinik je. Grizi ga. Očekivali smo ugriz da će mi slomit nokat. Džabe, izlaš malo, jak si, brad. Gle, moj nokat ispod, ne znam koliko se vidi. Bebe. Aj, gle, kad ga malo pomeriš. Promeni boju. Aj, koliko mogu spustim. Daj, ovo skine, aj, ovo. Joj, znaš koliko će biti teško da se skine, aj. Jesmo spremni za skidanje? Spremni smo. Ne znam da li znate o meni, ali ja sam opsednut sa skidanjem stvari s noktiju, zanoktice. Nikad nemam dugo, nikad u životu nisam imao dugačke nokte. I stalno imamo svoje alate, imam pet alata, imam za nokte. Zašto ja to mi se sviđa? Ja sam toliko, imam puno samopouzdanja, a skinem to. Ne. Sada mi prvo mora da se natopi ovim acetonom. Bra. Ja sam ubeđen da može da se odvoji. On ne može da se odvoji. On ne može da se odvoji, Goca. Aj, ovi, guram ovo tu između i nema te da se gune. Znam ja. Ja nemam da živim s kaškom i s tim nogom. Buba, bubića mala. Ovo je moj život, ljudi. Prst mi je kaška. I to je moj život. Da? Idemo da se. Da ćeš malo. Aaaa, imam rane. Goca kaže da bi sad trebalo samo da se skine s prsta. Ne, baš tako lako, ali ja joj vidim. Osjeća me smrdi, ja. Skini s kašike, što si kašike. Čekaj, no. Kašike se promijela. A, ubrate, njimicu. Imeš da mi... Nemoj da me diraš! Stavim, kad god se nijem ovakvu epizodu, uvijek se pretuviš u monstru, ali... Da lako skupiš neki bass pre meni, ne gledaj me da sam dođe ovaj dan i sve pustiš, da? Znači, niš se ne skidam.